Ja bih prvo iskoristio priliku da javno pomenem i da se zahvalim na dosadašnjem radu mog možda i najbližeg saradnika u operativnom delu, a to je preminuli načelnik Dejan Živković, kome smo na početku rada opštinskog veća odali počast minutom ćutanja. Zaista će nam nedostajati Dejan Živković i teško ćemo mu naći zamenu, ali život jednostavno mora da ide dalje.